Dragi gledaci, dobrodošli. Moj prvi gost u ovoj emisiji i moje veliko zadovoljstvo jeste da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu Radovanu Krivokapiću. Imaćemo priliku da evociramo uspomene na bogatu karijeru i na sve te lepe dane u zvezdinom dresu. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Eto, kažem, evocirat ćemo uspomene na sve ono što se dešavalo u Crvenoj zvezdi, a počet ćemo ipak od onog što je prethodilo dolasku u Crvenu zvezdu. Možete li da se vratite u detinjstvo i da se prisetite odakle ljubav pre svega prema fudbalu, naravno potom i prema crveno-beloj boji? Ljubav prema fudbalu je počela još u davnih dana u mom rodnom mjestu, Lovćencu, gde su mi roditelji usadili tu ljubav prema fudbalu. Naravno, kao i svaki klinci u to vrijeme, počeo sam da igram fudbal na ulici, na asfaltu, sa četiri kamena, sa društvom u kraju. To su eto bili neki moji počeci, gde sam u klubu iz mog mjesta počeo da treniram fudbal, gde je dres bio veći od mene, maltene, tako da sam bio jako mali. Sa nekih 9 godina sam počeo aktivno sa treniranjem. Ubrzo posle toga neki skauti iz fudbalskog kluba Vojvodine su pratile utakmice kojima sam nastupao i procenili su da sam talenat za fudbalski klub Vojvodina, gde sam po završetku osnovne škole prešao u Novom Sadu i tamo proveo nekih 12 godina, prošao omladinsku školu toga kluba, došao do A reprezentacije, prošao sve reprezentativne selekcije i eto, to su, da kažem, neki počeci i tinejdžerski dani što se tiče fudbala. Pamtite li ko vas je odveo na prvi trening? Na prvi trening sam otišao sam. U stvari, pošto sam već spomenuo da smo fudbal igrali na ulici, slučajno je jednog dana naišao trener koji je trenirao pionire u klubu i pitao je moga oca da li mogu da dođem na trening, da treniram sa svim drugima. I tako je to krenulo. Jednog dana sam otišao sam, zadužio opremu koja je bila veća od mene, ali eto, to je neki prvi trening, da kažem. S obzirom na to da se to sve odigralo slučajno, da li ste tada sanjali karijeru kakvu ste imali ili su možda eto, snovi bili vezani za nešto drugo, a fudbal je bio usputna stanica? Pa, ima jedna interesantna priča, to moram da spomenem. Tadašnji trener koji me trenirao u tom ovom mjestu jeste sadašnji moj kum, inače moj prvi trener, koji je tada prognozirao prilikom mog odlaska u Vojvodinu, a on je inače veliki zvezdaš, prognozirao je da će jednog dana igrati u Crvenoj zvezdi. Eto, ispunila mu se želja. Inače, on je isto bio nekadašnji fudbaler koji zbog povreda nije mogao da nastavi bavljenje fudbalom. I kad već on nije mogao da igra, to mi je više puta spomenuo, ostvarila mu se velika želja da ja budem taj koji ću igrati u Crvenoj zvezdi. Spomenuli ste i prelazak u Novi Sad, promjena sredine za jednog dečaka u tom trenutku. Kako je sve to tada uticalo i da li su možda tada snovi postali još veći s obzirom na to da je odnos prema fudbalu takođe postao ozbiljniji? Pa u tom trenutku ja i nisam bio svestan gde idem. Jednostavno mi je rečeno ideš tamo, jer bio sam mlad, neuk, nisam ništa znao o tim stvarima. Samo mi je bilo bitno da igram. Tad sam bio najsrećniji, samo da mi date loptu i to je to. O svim drugim stvarima su upravo brinuli moj sadašnji kum i moj otac, naravno. Jednog dana su mi samo rekli ideš u Novi Sad, to je tvoj sljedeći klub. Tako da najnormalnije sam to prihvatio, nastavio sa radom i posle toga vrlo brzo je usledio poziv za reprezentaciju tadašnje Jugoslavije, gde sam od pionirskih selekcija do A tima onako nekim redosledom prošao sve te selekcije i ajde da spomenem na kraju te 2002. godine usledio je poziv Crvene zvezde.
Kako ste saznali za poziv Crvene zvezde? Kako ste saznali da će to biti vaša sledeća stanica i koliko je to emocija izazvalo? Pa nije to bilo iznenada. Trajalo je to sigurno nekih godinu dana. Što putem razgovora, što putem saznanja da se Crvena zvezda interesuje za mene. I naravno, to je probudilo ono navijački u meni da sam jedva čekao dan kada ću da pređem u Crvenoj zvezdi. Naravno, bilo je tu mnogo susreta između Vojvodine i Crvene zvezde u kojoj sam ja nastupao. Tako da sam godinu dana bio na oku svih onih koji su želeli da me dovede, a pre svega među njima naš počasni predsednik Dragan Džajić, kojem se ovom puta zahvaljujem na ukazanom poverenju, jer da nije bilo njega, verovatno ne bi ni došao u Crvenoj zvezdi. Kako je onda jednom mladom igraču koji zna da ga prati ne samo legenda kao što je Dragan Džajić, već i čitava javnost i koji očekuje poziv Crvene zvezde? Koliko je tu pritiska, koliko želje za dokazivanje? Tada sam prvi put osetio pritisak. Do tada rekao sam da sam nekako, nisam ni razmišljao o drugim stvarima. Samo znam da mi je otac jednom prilikom rekao, sada prelaziš u jedan veliki klub, najveći klub na našim prostorima i šire. Pratit će te milionski auditorijum, veća je odgovornost na tebi, sa ti moraš da se nosiš. I tada sam prvi put počeo da razmišljam o tim stvarima. Naravno da je pritiska bilo i moram da kažem da ta moja prva godina u Crvenoj zvezdi nije bila dobra. Ja sam neko ko je realan, ko prihvata i kritike i samom sebi sam rekao da to nije to. I te prve godine nisam bio onaj pravi ja. Međutim, druga godina mog boravka u Crvenoj zvezdi je nešto što ću pamtiti celog života. Naravno, ta dupla kruna gde sam bio jedan od najstarijih igrača u toj generaciji pod vođstvom Slavoljuba Muslina. Tako da to je, eto, možda moj najlepši period u Crvenoj zvezdi. Naravno, i pored te duple krune sa Valterom Zengom, koju smo osvojili dve godine kasnije. Ja kažem, vratit ćemo se na početak i ovaj put, s obzirom na to da nije mala stvar potpise za Crvenu zvezdu, da li pamtite dan kada ste došli na Marakanu eto, da potpišete ugovor i da li ga se sećate i često spominjate možda? Naravno da se sećam. Došao sam u društvu svog oca i svoga brata. Malo smo kasnili sa promocijom jer sam morao da idem na lekarske preglede, što tad nije bila praksa. Tako da dobro se sećam trenutka kada smo se vratili sa lekarskih pregleda gde je predsednik Džajić čekao sa nestrpljenjem i kada je čuo da je sve u redu, taj osjećaj zadovoljstva i sreće i potpisivanja samog ugovora je neopisiv. Ko je tu možda bio taj igrač, neko ko vam je najviše pomogao kada ste došli, s obzirom na to da nije lako u novoj sredini? Poznao sam dosta igrača Crvene zvezde, jer sam nastupao sa njima kroz reprezentativne selekcije. Tako da ekipa mi nije bila strana. Međutim, u toj, ajde da kažem, prvoj generaciji našoj Crvenoj zvezdi, mnogo su mi pomogli Dragan Bogavac, sa kojim se danas družim, Branko Bošković, koji mi je trostruki kum. Naravno, bili su tu i saigrači iz reprezentacije, Gvozdenović, Latović, Nemanja Vidić. Kasnije nam se pridružio druge godine Nikola Žigić, Marko Pantelić. Znači, to su sve fudbaleri koje sam ja poznavao iz reprezentativnih selekcija. Tako da nije mi bilo teško da se prilagodim. Počelo je te 2002. godine, igramo i u domaćem šampionatu i evropskim mečevima, pamti se i gol protiv Kajrata. Eto, spomenuli ste možda to malo nezadovoljstvo tom prvom sezonom, ali kada se nekako pogleda sveukupan učinak, nemate baš prava da se požalite na to. Pa dobro, ja sam neko ko uvijek teži da mora bolje i više, tako da nisam se zadovoljavao ti nekim malim stvarima. Pogotovo što sam nosio na leđima dres koji je, znate sami, broj 10 je jako,
jako jedan težak teret, donosi jednu veliku odgovornost, mnogo veću nego sve ostale pozicije u timu. Tako da sam se svojski trudio da budem sve bolji i bolji. Nekada to nije išlo kao što me nije išlo prve godine, ali sve se to vratilo u nedruki kada smo uzeli tu duplu krunu. Čiji su savjeti u toku igranja u Crvenoj zvezdi vama najviše pomogli da napredujete? Pa, savjeti naravno pre svega od trenera koji su me trenirali i pored toga dosta savjeta i kritika dobronamernih sam imao naravno i od našeg počasnog predsjednika Dragana Džajića. Više puta smo razgovarali jer je on stvarno verovao u mene. Tako da upijao sam svaki njegov savjet. Osvojena dupla kruna, spomenuli ste, izuzetna čast, izuzetna radost. Kako ste proslavili? Da li se možda toga sećate? Pa proslava je trajala 7 dana. Toga se dobro sećam jer mi smo svi profesionalci u toku samog prvenstva kada je borba za bodove i kada imamo neki cilj, a to je naravno bio cilj osvajanja trofeja. Nema puno vremena za privatan život. Tako da smo posle odigrane posljednje utakmice i overe titule i kupa proslavili svi onako zajedno. Ne bih da zalazim u detalje, ali sećam se toga da 7 dana nisu mogli da me nađu. Da li je upravo to ono što oslikava Zvezdu u smislu da je tu možda i pao neki teret sa srca i da je možda nakon toga i sve bilo malo lakše? Ja imam običaj da kažem da je u Zvezdi mnogo lepo igrati i samo onaj koji je psihički jak može da opstane. Kada nema rezultata i kada ne pružaš ono što javnost i navijači očekuju od tebe, onda je zaista teško. Ali kada su tu pobede i kada sve ide kako treba, nema lepše kluba od Crvene zvezde na celom svetu. U to sam se uverio i to odgovorno tvrdim. Bilo je tu dosta evropskih utakmica o kojima i danas zvezdaši pričaju. Koja je ona koja je možda za vas lično obeležila taj period, ne samo kao igrača, možda je to i kao neko ko voli Crvenu zvezdu? Pa u tom periodu imali smo eto, dosta tih evropskih utakmica. Ajde da se prisetimo recimo utakmice protiv Lacija na našem terenu, gde smo nesrećno primili go, a imao sam osjećaj da možemo da prođemo dalje. Protiv Milana, kada smo individualno bili slabiji, ali smo dali sve od sebe. To su onako ne utakmice gde je bio pun stadion, gde su navijači priredili zaista sjajnu atmosferu. Protiv PSV-a u Beogradu, protiv Rosenborga, gde smo imali šansu da prezimimo u Evropi, gde nam je jedan gol nedostajao da prođemo dalje. Ima dosta utakmica, ali evo sad sam nabrojao neke onako koje su me ostale u pamćenju. Ono što sigurno ostaje u pamćenju svakom koji nosi dres Crvene zvezde jesu i večiti derbi. Kada se spomene vaše ime, pamti se i gol u polufinalu Kupa na asistenciju Aleksandra Lukovića. Eto, dosta ste imali prilike i posebno uoči derbija da pogledamo i taj snimak. Kako ga vi pamtite i kako su za vas uopšte izgledali okršaj večitih rivala? Okršaj protiv Partizana uvek donose neku posebnu draž. Naravno, to svi, verovatno, vaši gosti pričaju da je to posebna utakmica gde dodatna motivacija nije potrebna. Na tim utakmicama postaješ igrač, daješ i ono što možda i ne možeš u tom trenutku, znači uvek daješ više, ne 100%, nego 120. Tako da uvek smo u tim utakmicama ulazili silno motivisani i ja moram da se pohvalim da za moj boravak u Crvenoj zvezdi nemam nijedan poraz od Partizana. Bilo da sam nastupao ili bilo da sam bio na klupi. Tako da, eto, to je onako što se tiče večitih derbija neka moja satisfakcija. A napomenuo bih još da taj gol koji sam postigao u polufinalu Kupa sam postigao glavom, što inače nije svojstveno meni i to je jedini gol u mojej karijeri koji sam dao glavom. U najlepšem mogućem trenutku svakako. Koliko je atmosfera ono što čini večiti derbi? Znamo da nam sada nedostaju navijači na tribinama. Koliko su oni vama u toku karijere pomagali? Mnogo fale navijači.
to je, bez njih jednostavno derbi nije to to. Ja se sećam da smo pred večiti derbi boravili u karantinu u našem hotelu na Autokomandi i budili smo se otprilike negde oko 9-10 sati sa zvukom navijačkih pjesama. Naravno, reakcija svih fudbalera je bila da se pogleda kroz prozor, gde smo mogli da vidimo kolone navijača, kolone autobusa iz svih krajeva naše zemlje. Tako da to je ona posebna draž gde ti celog dana iščekuješ utakmicu koja se igra recimo u 8 uveče ili pola 9. Tako da to je neki osjećaj da ti celog dana iščekuješ da ta utakmica počne. I to je ono što možda sad nedostaje, taj navijački huk, čak i prilikom zagrijavanja. Stadion je već bio popunjen, tako da ja vjerujem da će ovo da prođe što pre i da se navijači vrate na stadion. Da li ste lično imali možda neke rituale pre utakmice, kako je izgledala uopšte priprema što se vas tiče ili je to bilo bez pritiska? Rituale nisam imao jer nisam sujevaran, tako da priprema kao i svaka druga, s tim što, opet kažem, donosi tu neku blagu nervozu u stomaku, kako će to sve da izgleda na kraju dana. Ko je vama bio možda neki najstroži kritičar, a ko je bio najveća podrška tokom godina koje ste proveli ovdje? Najveći kritičar, eto opet moram da kažem, ali dobronameran, imao sam od Dragana Đajića, tako da nekako mi je uvijek iskreno govorio kako i šta je treba. Tako da, naravno, pored svojih najbližih, on mi je nekako uvijek ukazivao na te neke greške koje sam pravio. Čija poruka ili poziv vas je čekao posle utakmice, koje je tu bio da ipak podrži možda i kad nije bilo sve tako lepo? Pa dobro, uvijek je tu bila moja porodica uz mene. Oni su mi davali najveću podršku. Naravno, brat, otac, majka, današnja supruga. Tako da uvijek se prvo sa njima čujem posle utakmice. Da li sada evocirate uspomene na možda trenutak izlaska na teren, na te neke sve koreografije koje su se nalazile na stadionu, s obzirom na to da imamo dosta prilika da vidimo fotografije iz tog perioda i ono što mi sa strane koji to posmatramo kažemo jeste da je tu sigurno bilo mnogo lepih emocija u tim trenucima? Bilo je zaista mnogo, mnogo lepih emocija i uspomena. Moram da kažem da naš tunel ima neku posebnu draž, jer obično protivnici se uplaše samog tunela. I reći ću vam jednu anegdotu prilikom izlaska na teren kada smo igrali protiv Lacija. Pored mene je bio legendarni igrač Lacija, Giuseppe Beppe Signori. On je u jednom trenutku se okrenuo ka severnoj tribini i izgovorio reči Mama Mia. To vam dovoljno govori kakva atmosfera bila. I jedno svakako lepo sećanje. Imali ste tokom karijere priliku da sarađujete i sa velikim trenerskim imenima. Ovde i te 2002. godine neke nove klince, da tako kažem, u tim uveo i Zoran Filipović. Kako je, na primjer, bilo sarađivati i sa tako legendarnim igračem nekada, a onda potom i trenerom? Tako je. On je trener koji me dočekao u Crvenoj zvezdi. Radili smo zajedno godinu dana. On je jedna legenda, imali smo izuzetno dobar odnos i njemu velika zahvalnost na svemu što je pružio meni, jer jako je teško kada dolazite u novi klub. Tako da, on je, znači, Zoran Filipović je bio prvi trener sa kojim sam sarađivao. Poslije njega je došao Slavoljub Muslin, pa je bio tu Ljupko Petrović, pa Ratko Dostanić, Dušan Bajević, Valter Zenga, Boško Đurovski. Svi su oni ostavili traga na meni da budem bolji igrač i bolji čovjek. Koliko su vam pomogli i u daljem trenerskom poslu, s obzirom na to da je to i nakon igračkih dana ste ostali u fudbalu? Nekako sam još dok sam bio aktivan fudbaler pratio sa velikom pažnjom šta radimo na treningu. Negde sam to i zapisivao. Tako da sad u ovom mom trenerskom poslu gledam da imam neki svoj pečat. Naravno da sam
gledao i upijao od svih njih ono što mislim da je meni najpotrebnije. Tako da to su sve jedni vrhunski treneri i izuzetno mnogo su mi pomogli da ja sad razvijam neki svoj trenerski put. Sada sa svojim iskustvom možete li da nam otkrijete kako iz vaše perspektive to izgleda? Da li je teže biti igrač na terenu ili trener pored njega? Definitivno trener. Jer kada ste igrač, razmišljate samo o sebi, o tome kako ćete da dođete na trening, da taj trening bude uspešan, odete kući, a kada ste trener, vas najteži posao čeka posle. Znači, svi fudbaleri idu kući, svojim kućama da odmaraju, a vi morate da analizirate trening koji ste uradili toga dana, da pripremite sledeći, da razmišljate o tome 20 fudbalera, da li je svaki u svojoj kući, da li je sve u redu sa njima, da li ima problema i tako dalje i tako dalje. Tako da definitivno je mnogo teže biti trener nego fudbaler. Nadam se da ćemo jednom imati priliku da razgovaramo i o bogatoj trenerskoj karijeri, o velikim evropskim utakmicama i velikim uspesima, a sada ću da vas zamolim da se prisetite ili koliko možda imate spreman odgovor na to pitanje, da mi kažete koju to utakmicu iz svoje igračke karijere u Crvenoj zvezdi izdvajate kao omiljenu, najbolju, a koja je možda bila neka najteža i koju biste možda zaboravili? Pa znate kako, obično fudbaleri kada ih to pitaju, kažu na utakmice gde su postigli najviše golova. Tako da, evo ja ću reći da je to utakmica protiv Sartida i Smedereva gde smo pobedili sa 5-3, ja sam postigao 2 gola i to je bila posljednja utakmica te sezone gde smo osvojili duplu krunu. Svakako, lepa utakmica za sećanje. Šta je ono što je bilo možda teško i što biste možda zaboravili? Pa ja sam jednom prilikom davanja intervjua u tom periodu, kada sam prolazio kroz jedan težak period, na pitanje novinara da li bih opet došao u Crvenoj zvezdi, da znam da ću da prođem kroz taj period, ja sam rekao da bi, da ne bih ništa menjao u svojoj odluci. Odluku koju sam tada doneo bih opet. Tako da, iako je bilo nešto ružno, to se jako brzo zaboravi. Ja sam takav da gledam da pamtim samo one lepe stvari koje su mi se izdešavale. A sigurno u tome mnogo pomaže i ljubav prema klubu. Koliko je ljubav prema Crvenoj zvezdi bila pokretač u karijeri? Naravno, to je osnova po meni svega, jer ako nemaš ljubav prema onome što radiš i ako nemaš neku posebnu emociju za klub za koji igraš, to nije to. Potrebno je jedno i drugo, znači emocije i ljubav, da se satka u jedno i to je nešto što te nosi ne samo za vreme dok igraš za voljeni klub, nego kroz ceo život. Možete li onda da mi otkrijete šta danas za vas predstavlja Crvena zvezda i sa koliko emocija svakog dana dolazite na stadion? Dolazim sa puno elana. Željan novog rada, željan trenerskog dokazivanja, željam da ove dečake da nas naučim nešto, da mogu sutra da kažem da sam nešto pomogao svojim radom, da ti dečaci budu jednog dana naši prvotimci, da igraju velike evropske utakmice i da osvajaju trofeje. Ja sam jednom prilikom rekao da mi je izuzetna čast i da sam srećan što sam posle toliko godina opet zadužio opremu Crvene zvezde, bez obzira što je to sad trenerska, naravno sve u svoje vreme, tako da zaista sa puno elana dolazim sa namerom da naučim nešto ove dečake. Evo, za sam kraj, mi ćemo ipak još malo da se vratimo kada ste vi bili dečak. Pitala sam vas da li ste sanjali ovakvu igračku karijeru, a da li ste sanjali da ćete biti trener i da ćete ostati deo Crvene zvezde? Nisam sanjao sad baš da će to biti tako, ali dok ste mali maštate o svemu. Tako da, naravno, ja sam maštao o tome da budem jednog dana veliki fudbaler, da budem na velikoj sceni. I nekako s godinama je dolazila i ta želja da ću jednog dana biti trener. Tako da, u životu ništa nije slučajno, sve ima svoje zašto i zato. Zato se ja nalazim danas na ovom mjestu. Zvezda je tokom 80-ih i 90-ih godina, kada ste vi kao dečak pratili i ostvarivala zaista fenomenalne rezultate. Pa evo da iskoristimo priliku da vas pitam možda šta je ono što vi pamtite iz tog perioda.
Pamtim period kada smo 1991. u Bariju osvojili Ligu šampiona. Ja sam tada bio mali. Sećam se da smo utakmicu gledali ja, moj otac i moj brat. I da sam posle gola Pančeva skočio od radosti i da sam odlomio jedan komad zida u dnevnoj sobi. Srećom nisam dobio batine zbog toga, ali zato što su svi bili srećni zbog osvajanja trofeja. Svakako jedno lepo sećanje. Meni sada za kraj preostaje da naravno zajedno poželimo da se to vreme ponovi, da ponovo možemo da proslavljamo golove, makar i na taj način kao i vi. Naravno, vama mnogo uspeha u trenerskoj karijeri. Veliko hvala što ste izdvojili vreme da se prisjetimo nekih lepih dana. Hvala i vama i zaista sa radostom što sam učestvovao u vašoj emisiji.